Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Odgovor. Kažu da svako pitanje ima i svoj odgovor, pa mi se trudimo da našim gostima postavimo što više pitanja i da saznamo šta se to dešava u njihovoj opštini. A sa nama večeras je naš dragi gost Vladimir Babić, predsednik opštine Prijepolje. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i vama. Drago mi što se večera zajedno lepo u studiju. Hvala vam na ovim lepim rečima, a ja se nadam da ćete se potruditi da nam date što više odgovora na ono što bi eventualno naši gledalci hteli da znaju. I možda za početak jedno pitanje, kako tako mlad čovek, zašto politika, zašto neko ko vozi motor, ko je muzičar, koji je pravnik po struci, pronalazi sebe u toj politici? Pa pravo da vam kažem, prvo moje interesovanje za politiku je bilo vezano za poljoprivredu i želja da promijenimo nešto u ruralnoj sredini u kojoj je živeo veliki broj mladih, a javni, kulturni, društveni život im je bio minimalizovan, tako da ta omladina je bila nekako uvek zapostavljena i ja sam tada došao do saznanja da bi nekako mogao da im nešto omogućim, da neki sadržaj dodatni ili nešto, moram biti blizak sa političarima, uvek nekoga juriti, moliti, svoje ideje saopštavati i doći do što ljudi, na što većem položaju, kako bi se izborio za neka prava i neke ciljeve koje smo tada imali u tim udruženjima ruralne omladine i uopšte klubovima mladih farmera. Ja vas tu prvi put ste na poziciji prvog čoveka opštine Prijepolje, ali ste u dva mandata bili odbornik ove opštine. Prošle nedelje je bilo 100 dana od vašeg dolaska na vlast, pa kada se osvrnete, da li ste zadovoljni ili možda i ne? Pa vidite, činjenica je da smo očekivali možda i više nego što smo uspeli da uradimo za prvih 100 dana, mada su rezultati koje smo stvarali dosta vidljivi i upečatljivi i mislimo da smo na dobrom kursu, da imamo dobru energiju, da nam je koalicioni partner prati nas sa idejama, dopunjujemo se, otprilike to je jedna sinergija ideja, borimo se za što više projekata, za što više ostvarenja, tako da nemamo nekih problema. Možemo se pohvaliti da je u prvih 100 dana uspeli smo da zatvorimo deponiju, koja je stvarno bilo ruglo Prijepolja. Nije tu sve gotovo, naravno moramo raditi još brže, još spremnije, što kaže organizovanje, ali imamo razloga da budemo zadovoljni sa prvih 100 dana. Kada ste pomenuli deponiju, to je više decenijski problem. Šta je tačno urađeno, a šta još treba da se uradi? Pa vidite, najvažnije je da od imenovanja nove ministarke Irene u Ministarstvu za zaštitu životne sredine, ekologiju i zaštitu životne sredine, njenom brzom reakcijom uspeli smo da počnemo sa čišćenjem obale Lima, da otklonimo sve deponije, da uklonimo sa obale Lima kako se prazne flaše i kese ne bi dalje tokom Lima širile, tako da uz pomoć ljudi iz okruženja, pa i vas iz Užica i gradonačelnika Čačka, i to je opet jedna sinergija ideja i dobre volje ljudi, konačno se stekla jedna politička volja i čustina da se uopšte ceo region oslobodi smeća i da ono bude na pravi način odlagano i selektovano. Da li smatrate da ste možda u nezgodnom trenutku došli na poziciju predsednika opštine, s obzirom da je u prethodnom periodu dosta vas bilo u medijima, upravo zbog određenih nepravilnosti koje je prethodno rukovodstvo radilo? Koliko vam je sada teško da povratite neko poverenje građana i onih koji su vas izabrali? Pa vidite, najiskrenija situacija nije zavidna. Prvo da kažemo zbog korone. Znači, prvenstveno zbog korone. Ona je, vidite, napravila ogromne probleme u privredi, napravila je probleme u socijalnom i javnom društvenom životu, tako da prestalo je mnogo sfera života je prestalo da bude u žiži interesovanja, ali nije samo to. Imali smo stvarno otežavajuće okolnosti, to što su naši prethodnici iz iste stranke ostavili za sobom nekako gora kukus i, da kažemo, ne baš dobar imidž rukovodjenju opštinom. Nažalost, poverenje građana u lokalnu samoupravu je bilo na jako niskom nivou. Takođe, i zaposleni u upravi nisu rado
dolazili u kontakt sa funkcionerima, nisu rado izvršavali svoje zadatke, mislimo da nisu dovoljno poštovani, uvažavani, njihove ideje i stavovi su ostajali neprimećeni, tako da i svako interesovanje za bilo kakav rad, napredak ili uopšte unapređenje lokalne samouprave je bio uzaludan. Verujte da je nekako to je najteži moment kada očekujete da imate saradnike inače unutar firme, da vam građani veruju da ono što im kažete, da uopšte ne preispituju, da kažete želimo transparentan rad, želimo da budemo otvoreni, da budemo vaš servis, da budemo vama na usluzi. Onda se onako gledaju i ono kao, da li to uopšte može bude istina? I verujte da smo svu snagu usredsredili ka tome da povratimo poverenje ka tri, da kažemo, nivoa. Prvo, zaposlenih u nas, koji kao rukovodimo, građana u lokalnu samoupravu, pa opet u nas. I svih naših građana koji imaju Prijepolje u srcu, a žive sada negde daleko u dijaspori ili u državi, ali su daleko od rodnog mesta, a koji su se dokazali, pokazali u svojim poslovima, na svojim, da kažemo, biznisima, imaju i kapital, imaju i znanje i sad žele taj deo svog znanja ili kapitala da vrate u zavičaj ili da pomogu u zavičaj da dostigne neke zavidne nivoe bilo čega, kulturnog, javnog života, privrednog, ambijenta. Mislimo da je i tu bilo malo sluha i malo razumevanja. Tako da, i sada kada se obratimo tim ljudima, mi vidimo da oni imaju želju i volju da se nađu tu, da pomognu, ali još uvijek to poverenje nije toliko razvijeno da bi mogli da kažemo napravili smo neka ozbiljna investiciona ulaganja ili neki pomak na tom polju. Ali dovoljno je što se svi trudimo koliko god nas ima i zaposleni i mi iz izvršne vlasti, trudimo se da uspostavimo što veći broj kontakata, da što više ljudi komunicira, da bi im dokazali, pokazali, da bi ih uverili da stvarno želimo dobro Prijepolju i da radimo na sve moguće načine kako bi Prijepolje što pre pratilo savremenu Srbiju koja je krenula nezaustavljivo napred konačno. Da li upravo to što ste pravnik po struci vama donosi određenu prednost da prepoznajete te neke stvari koje su bitne i važne? Možda bi neko sa manje pravnog znanja bio manje obazriv ili lakše donosio odluke. Nažalost, ne postoji škola za predsednika, ne postoji neka škola. Ajde da kažemo, to ne može se naučiti, to jednostavno ili sagledate i uspete ili promašite. Ja mislim da je najvažnije da moj tim, čak i opozicioni lideri, svi da sagledamo situaciju, da otkrijemo prvo sve probleme. Jer da bi krenuli u razmatranje i rešavanje bilo kojeg problema, prvo mora da se on, da kažemo, mapira, da znamo koje su nam najuže tačke, koji su nam strateški ciljevi, gde je to kuda vidimo sebe i opštinu za, recimo, 4 godine, šta želimo da uradimo i posle nas, šta želimo da ostavimo u Prijepolju i uopšte kako da priđemo aktuelnim situacijama koje su iz dana u dan dinamične i kao je život nepredvidive. Koji su to onda problemi koji vas muče? Pa vidite, opština Prijepolje je, nažalost, opština koja ima mali broj projekata. Pripadamo nerazvijenoj opštini sa malim brojem zaposlenih, međutim, to je sa velikom nezaposlenošću. Međutim, ako sagledamo, da kažem opet, to okruženje, imamo dosta građana koji odlaze na privremeni rad u Crnu Goru, obično to građevinska operativa, imamo dosta Sada da kažemo, taj radni turizam je kod nas jako razvijen, kombiji nam redovno idu više desetina kombija, mesečno ode za reda Frankfurt, Minhen, to su ljudi koji odu mesec dva na privremene poslove i onda se vrate sa nekom količinom novca koja im omogući da nešto pokrenu u zavičaju. Tako da, hoću kažem, privreda se razvija, opet ti ljudi sa svežim kapitalom, i investiraju taj kapital u, recimo, renoviranje objekata ili bilo kakav biznis, što za sobom povlače automatski bolju poziciju na tržištu i ostalim branšama. Mi smo imali priliku, u prošle nedelje smo dolazili u Prijepolje, pa smo obišli par privrednika u vašem gradu i moram da kažem da su oni zadovoljni saradnjom sa lokalnom samoupravom. Kaže da dosta toga činite za njih. Pa vidite, naši ciljevi, naše napori su još uvijek
Znači, ne sad da se branim ili hvalim, nego još uvijek ne pokazuju dovoljno rezultata koliko mi želimo. Od mesne zajednice pa do tih privrednika. Šta u stvari želimo da radimo? Želimo u jednom momentu da znamo na teritoriji mesne zajednice koliko ima stanovnika, koliko ima zasada malina, koliko ima registrovanih, recimo, taksista, koliko imamo uopšte pravnih subjekata, koliko imamo ljudi koji imaju samostalne biznise, svih, zbog čega to? Da bi imali u stvari jasnu sliku šta toj mesnoj zajednici nedostaje da bi bila još razvijenija, kako mi da joj pomognemo, šta je infrastrukturno što bi joj moglo olakšati funkcionisanje njenih privrednika i uopšte stanovništva. To je potrebno raditi u svakoj sferi. Znači, počev od privrede do tih mesnih zajednica, pa onda sagledamo celu opštinu Prijepolje. To je mukotrpan posao i on ne može donese rezultate prvih godinu dana. Jer napraviti takve kartoteke i uopšte nabaviti takve baze podataka je jako mukotrpan i težak posao. I u kojem god momentu bi prestali sa ažuriranjem, prikupljanjem tih podataka, verujte da bi se vratili na početak. A mnogo je bitno, recimo, u običnom razgovoru s građanima, kaže neko, da ne znate nekoga ko bi mogao da bude, recimo, pekar. I bilo bi lepo da mi znamo s koliko pekara raspolažemo. Ako se pojavi investitor koji želi, recimo, da ulaže u tekstilnu industriju, treba znati koliko ljudi obučenih imamo i koje starosne dobi, naravno, koji bi sutra bili spremni da sedu za mašinu bez neke obuke i da sutra počnu da prave neki gotov proizvod. Isto to u autoindustriji, u bilo kojoj branši. Upravo to smo i pričali sa privrednicima. Trendex je, na primjer, oni imaju dualno obrazovanje i baš taj primjer su navodili da nemaju kadra koji je bio spreman da radi kod njih, što je velika šteta. Šta treba uraditi još, osim da se privreda poboljša s obzirom da vidimo da ide uzlaznom linijom, ali šta je to, možda neka infrastruktura koja će im pomoći da poboljšaju uslove svog rada? Svakako. Na infrastrukturi treba raditi danonoćno. Vidite, bila je loša sve, evo kad kažete, saradnja sa privrednicima. Kako treba naša vizija, šta treba u stvari mi da radimo? Mi treba da osluškujemo te privrednike, te ljude koji imaju nešto potrebno da bi uspešnije obavljali svoj posao ili da bi, recimo, zaposlili veći broj ljudi ili da bi se izborili da njihove plate ne budu minimalce. Ja mislim da nije bitno sad samo upošljavati ljude, nego napraviti da to ne bude ona sirova radna snaga koja će da radi za minimalac i koja će da radi i subotom i nedeljom ili neće imati dnevni ili nedeljni odmor. I sve to da kažemo da zanemarimo i da kažemo pa čuti dobro, ima posao, ima gde da se radi. Mislim da smo tu u fazu te ogromne nezaposlenosti i tog pukog preživljavanja prevazišli i sada se borimo da, koliko se borimo za privredu, borimo se da i radnici imaju što bolje uslove na svom radnom mestu, da ih dostojanstveno dočekuju i ispraćaju s posla, da imaju pravo na taj dnevni i nedeljni odmor i da nema neprijavljenih radnika. Kao što znate, država Srbija je mnogo toga uradila na tom polju i možemo reći da su rezultati zavidni. Mislim da je sad došao moment da se podiže nivo zarada. Iz kojeg razloga? Kada god pričate s poslodavcima, oni kažu nema radnika ili nema kvalifikovane radne snage. A kad pogledate opet s druge strane, one uslove koje im daju radnicima je onoliko koliko oni plaćaju, pa nije ni čudo možda što i nema. Jer ako pogledate da je satnica u Nemačkoj 10 eura, a kod nas dnevnica 20, onda nekako dođete do saznanja da je to nekako poražavajuće. Kakva je situacija sa turizmom? S obzirom da i malo čas ste pomenuli doba korone koja je sve poremetilo, pretpostavljam da je i tu došlo do poremeća i do pada. Prijepolje može da se podiči, što bi rekao, sa odličnim, da kažem, geografskim okruženjem, pa i geografskim položajem. Imamo Kraljicu, Kamenu Goru, Sopotnicu, vodopade, imamo i Jabuku, imamo i Kosaticu, imamo manastir Mileševa. Manastir Mileševa je, pravo da pomenemo, sljedeće godine zvanično proslavljamo 8 vekova manastira Mileševa. To je nešto po čemu smo mi prepoznatljivi. Beli Anđeo je nešto što otvara sva vrata bilo gde u svijetu, na bilo kojoj strani svijeta. Mislimo da to nije dovoljno ni izreklamirano, ni turistički, da kažemo, iskorišćeno, ali sveopšta situacija
kod nas je takva da zbog malog broja turista niko nije mogao profesionalno se bavi samo tom granom. Zbog malih broja noćenja, zbog lošeg, da kažem, sadržaja. Jer nije dovoljno da vi imate samo, recimo, dobru hranu i kad neko jede, što kažu, kad se najede, da ne zna gde će posle toga. Ili nije dovoljno da uživa u lepotama prirode, a posle toga da nema toplo kupatilo sa toplom vodom. Ili da nema teretanu, da nema spa centra i sve ostalo što prati tu turističku ponudu. E sad vidite, turizam je, po mojom mišljenju, grana sa ogromnim ulaganjem. I nismo još uvijek spremni da odjednom prihvatimo ulaganja u dovoljnoj meri da bi mogli da u značajnoj meri živimo od turizma. Ali sve u sklopu sa svim ostalim granama i privrednim i turističkim, mislimo da idemo uzlaznom putanjom i da je turizam jedan od vodećih, da kažemo, izvora prihoda u budućem periodu nas kao opštine. Međutim, ajde pomenemo da imali smo turiste iz inostranstva još u tim nevladnim organizacijama i oni kažu sve ovo super kod vas i mi se osjećamo fantastično, mi kod vas nemamo gde pare da potrošimo, nemate suvenira, ništa ne prodajete, kod vas je sve džabe. Od osmeha do svega ostalo. Tako da, ja sam uvideo taj problem, međutim, nije ga lako rešiti. Treba na njemu raditi konstantno, treba se povezivati sa svim razvijenijim mestima u okruženju, tako da jedan dan sadržaja bi mogli da napravimo. Tako da u saradnji sa, recimo, Zlatarom ili Zlatiborom ili uopšte Durmitorom ili Ostrogom bi mogli da napravimo neki događaj, recimo, za 3-4 dana, što je u ovo današnje vreme turistima i najzanimljivije. Za to je potrebna i dobra putna infrastruktura. Nažalost. Vidite, da smo imali prugu i magistralni put, dok vozovi nisu kasnili sve iz onog doba stare naše jake države, Prijepolje je bilo središte okupljanja za ljude iz Šavnika, Tavnika, Žabljaka, Pljevalja, ceo taj sever Crne Gore koji gravitira nama, pa čak i Rudo, Priboj, Varoš. Mi smo za njih nekako bili centar. Međutim, kada je primat dobio autobuski prevoz, to je počelo polako da jenjava, vozovi se sporije išli, pa onda otkazivani. Onda granica sve teže prohodna, što kažu, čeka se dugo u redovima. Nekad smo mi izlazili uveče u Bijelo Polje ili Pljede. A sada, recimo, leti, treba da čekate na granici 2-3 sata da bi prešli granicu, pa svako da ustane. Nekad su se ljudi družili, nama su Pljevlja jako blizu, Bijelo Polje na 50 km. Ali ta granica je napravila, da kažemo, tu bukvalno barijeru da ljudi prestaju da rado idu na ta mesta, jer je sve otežano. Pa nadamo se da će biti prilike da se te neke barijere prebrode. A kad ste već pomenuli blizinu granice, imali ste problem s obzirom da ste dvojezično područje? Kako ste to rešili? Pa vidite, jedno vreme jeste postojao problem oko uvođenja bosanskog jezika u upotrebu. Nažalost, pravosudni organi nisu imali tumače, nisu bili spremni za sudske procese na tom jeziku nacionalne manjine. To se nekad zloupotrebljavalo, pa je onda ogroman broj sudskih postupaka zastarevao i pravilo je ogromne probleme u funkcionisanju grada i uopšte stanovništva. Srećom, to je od pre 2-3 godine normalizovano i sada više gotovo da ne pominjamo da imamo dvojezično. Dakle, lako ste rešili problem. Pa nismo lako trajali. S obzirom da imate i određene, tako da kažem, nacionalne manjine i pitali smo vas, imate i romsku populaciju, kakva je situacija sa njima, ima li tu nekog pomaka, što bi se rekla? Mi nemamo nikakvih problema ni sa nacionalnim manjinama, to je niko ih i ne smatra nacionalnom manjinom, to je narod koji živi zajedno s nama, svakodnevno smo u kontaktu i komunikaciji, ne pravimo nikakve razlike, odlično sarađujemo, družimo se. Što se tiče romske populacije, oni su socijalizovani, imaju kuće čvrstog materijala, jedini problem kod njih dobro bi bilo da imaju bolje obrazovanje i da se malo spremni na taj socijalni ambijent, da kažemo, da su malo
Mislim da to sve ide sa obrazovanjem. Što se tiče njihovog samog života u našem gradu, ni po čemu nisu prepoznatljivi ili, da kažem, izdvojeni od nas. Jednostavno živimo skupa, trudimo se da što lepše i bolje proživimo život i to bi bilo to, bez ikakvih problema. A sad da nam objasnite šta je Agroroker? To je udruženje. To je udruženje koje sam osnovao 2003. godine, pokažem vam u želji da napravim nešto, pošto sam se nekad bavio muzikom i to mi je bilo spoj muzike i tog rada, da kažemo, na selu. I ne znam kako mi se svidio taj naziv. Mislim ali da je jedan pijet. Ali je dobar. Dobro, hvala vam. To udruženje je imalo zapažene rezultate u prošlosti. Radili smo jednu ogromnu manifestaciju Dani sela Ivanja sa preko 500 učesnika. Trajala je obično po dva dana, gde smo imali zanimljivo odašavanje od nacionalne kuhinje do ručnih radova, sportskih, imali smo dan za sport kao što su biciklistička trka u Đakovima. Tako neke zanimljive stvari. Žao mi je što ta manifestacija više ne postoji. Mislim da je bila i zapažena i bila je potrebna našem gradu. Bilo je zamišljeno u početku da se svake godine to seli iz sela u selo, da bi svake godine drugo selo bilo domaćin i da bi moglo da prikaže ono što ima, da ponudi tržište i uslove u kojima živi, ono što je, po čemu su prepoznatljivi, po čemu misle da mogu da naprave neki iskorak u svom gradu. Međutim, to je trajalo nekih 8-9 godina i onda smo prekinuli. Pravili smo i pitijadu i to je bila zanimljiva manifestacija. Lijepo se sjetiti tih trenutaka, ali mislim da više ne bi imao energije za tako nešto. A zašto ja sam upravo htjela da vas pitam kad se to vraća? Pa mislim, to se, ako bi našao nekog mladog dovoljno zainteresovanog da tako nešto uradi, ne mislim da oživi tako nešto, nego tu manifestaciju, nego bilo koju drugu. Prijepolje je imalo i Mostove Balkana sa više od 1000 učesnika. To je bio sve srpski sabor, da kažemo, sabor balkanskih razmjera. Međutim, i to je, da kažem, održavao se na Jabuci. Nije on još ugašen, ali je izgubio smisla zbog, da kažem, nezainteresovanosti ili zbog, možda baš i zbog petljanja politike u uopšte organizovanje i sprovođenje tih kreativnih ideja. Znate kako, mislim da politika treba da ima granicu upitanja u sve. Počeo od sporta, preko udruženja i uopšte. Najgore je kad razočarate mladog čovjeka koji veruje u neku ideju i neki projekat i onda on posle svih odrađenih, da kažemo, akcija i događaja ostane u zapečku, a neko drugi dobije, da kažem, aplauze i slave to što je urađeno. I kad tako nešto postane uspešno i počnu neki novci se okreću u svim tim tokovima, da obavezno neko proba da preuzme ideju i da se ubaci kako bi došlo do nekog sitnog profita i onda sve prestaje. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. Da složite kocku vaših problema, da poboljšate kvalitet življenja, izaberite put koji nema prepreka. Psihijatrija i psihoterapija. Psihoart, Ristović Užice. Već 20 godina sa vama. St. John's voda. Od sada i u staklenoj ambalaži.
Decembar je mesec kada se planira budžet. Kako je situacija kod vas? Pa vidite, na budžetu radimo već izvesno vreme, svi zajedno. Baš prava sinergija, borimo se stvarno sa idejama, ko će što bolju ideju smisliti, koja će što da da što veći zamah razvoju i kraja, sveopšten razvoj i razvoj privrede, što će pojačati infrastrukturno, pa i turističku opremljenost ili posjećenost, tako da nećemo imati problema sa samim pravljenjem budžeta, kasnimo sa projektima, nemamo spremnih projekata, moramo staviti akcenat na izradu projekata i uopšte na, da kažemo, pravljenje kontakta sa vladom Republike Srbije, jer možda po prvi put, od kako ja znam za sebe, država Srbija ima dovoljno novca za sve projekte koji su svrsishodni, dobri, što kažu, koji donose neki boljitak, tako da sad je sve na nama. Budžet treba ga prvo kreirati u realnim okvirima, ali tako, znači da bude najlakši za realizaciju, da doneseš, da napraviš što veće efekte, a ne to da bi vlast trajala što duže, nego čisto da stanovništvo prestane, recimo, da se iseljava, da prestanu mladi ljudi koji završe fakultet da nam dolaze, da neko poželi da stvarno stvara i živi u Prijepolju. Kako bi vam to najklasičnije objasnio? Nekako je, da kažemo, sasvim prirodno da onaj ko završi fakultet traži posao u Beogradu. Da uopšte, verovatno su i roditelji, gledajući na njih, kako su proživjeli teške periode i kako nemaju novaca i kako su ih jedva isfinansirali, oni kažu, konačno je došlo vreme da ja uradim nešto pravo i nađem negde daleko neki dobar posao gde ću konačno moći ja nešto njima da pomognem. Mislim da bi dobro bilo kad bi napravili takav ambijent da mladi ljude požele da žive i stvaraju Prijepolje, da se vrate, znači, u svoj zavičaj i da nam pomognu. Verujte da koliko god stranaka postojalo, kad se svi skupimo, mi nemamo dovoljno dobre kadrove za sve pozicije koje su potrebne da bi grad funkcionisao normalno. Tako da, recimo, kad su u pitanju te opšte raspodele funkcija ili imenovanja, važno je samo naći dobrog čovjeka sa dobrom energijom koji stvarno želi dobro svom gradu i onda je pola problema rešen. Nema veze ni koja je stranka, ni koja je nacija, ni... Razumete, ako imamo iste želje, onda nam je sve u redu. To nije problem samo Prijepolja, to je problem maltene svih gradova unutrašnjosti, ali na koji način zajednički možda rešiti to? Upravo ono što ste rekli, da mladima treba stvoriti uslove za život. Pa eto, dajemo sve od sebe da stvarno to promenimo. Kao što smo rekli, da osluškujemo potrebe privrede i onog pravce u kojima oni žele da se razvijaju, gde svoj novac žele da investiraju, tako i pratimo prvo obrazovane profile mladih ljudi, pa onda razmišljamo o tome koliko je njima bitno da nađu ili započnu svoj biznis, na koji način to mogu i žele da urade i trudimo se da prilagodimo svoje projekte i svoje subvencije i toj kategoriji ljudi. Nismo postigli, odmah da vam kažem, nismo postigli još uvijek, ali eto, tek smo 100 dana tu, nismo postigli uopšte zavidne rezultate na tom polju, ali hoću da vam kažem da smatram da je ogroman uspjeh što smo bar identifikovali to kao problem ili kao mogućnost za rešavanje problema. Radit ćemo na tome, daćemo stvarno sve od sebe da kogod ima neku želju i ideju kako bi i zbog čega bi došao ili ostao u Prijepolju, ako zavisi od nas da otklonimo sve probleme i sve prepreke koje ga teraju i zavičaje. Znači, trudit ćemo se da udovoljimo svima koliko je to u mogućnosti da ostanu kod nas i da razvijaju svoju privredu i svoje mesto. A ili ima mladih, ili dolaze da vam se obrate? Imaju li nekih ideja i koje su to, na primjer, koje su onako prihvatljive, da biste i vi mogli tu da pomognete? Pa vidite, nažalost, ali to krajnje iskreno kažem, mladi kad dolaze od obično očekuju da nađu posao. Kao što znate, posla nema. Znači, nije posao, jednostavno ne postoje, pogotovo zbog zabrane zapošljavanja u javnom sektoru, znači, tu ne možemo da ih pomognemo. A onda kad mi pitamo, a imate li vi ideju šta bi vi mogli privatno da radite? I mislim da ove mere vlade Republike Srbije o zabrani zapošljavanja su
i podstakle dosta mladih da započnu privatni biznis. Da se bar oprobaju, pa ko je uspeo, uspeo. Obično ne mogu svi uspjeti i bilo bi suludo očekivati to, ali je dovoljno da recimo 5% ljudi opstane na tom tržištu. Pa vidite, posle tog pitanja ima li nekog posla, sledi pitanja šta bi vi želeli da radite. Šta vi imate završeno, jel imate neke, da kažemo, imate li neka druga znanja ili veštine koje bi mogli da primjenite u svom profesionalnom radu, jel znate da svirate, plešete, igrate, jel imate neke sklonosti ka nečemu. Ne može sve da se nauči ni u ovom redovnom klasičnom školi. I onda pokušavamo da ih zainteresujemo za neke projekte, za neke ideje gde bi oni mogli sebe da ostvare. I ukoliko dođemo do zajedničkih stavova da bi oni mogli nešto da rade, stvarno se potrudimo da nađemo nekoga ko će u dogledno vreme moći da im obezbedi neka sredstva za početak delatnosti koju god da bi. Da krenu. A kakva je situacija? Da li se planira možda u industrijskoj zoni neko proširenje? Pa i tu smo tanki, verujte, ova industrijska zona nam je prodata. Moramo raditi na otkupu zemljišta i pravljenju novih industrijskih zona, jer kad bi nam se javio neki investitor sa željom da ga infrastrukturno opredelimo i negde smestimo, mislim da bi odgovor bio da nemamo kapacitete za to. Mislim da je vreme da se napravi drugačiji pristup i uopšte, da kažem, funkcionisanju lokalne samouprave. Potrebno je početi razmišljati o tome, dosta smo prodavali, dosta smo pravili, da kažemo, raskućavali javna preduzeća i društvena i dati sami kako smo recesiju doživjeli. Ali sad bi bilo dobro da opštine počnu da pribavljaju imovinu, da počnu da prave privredne ambijente gde bi mogli da spremno dočekaju investitora i na obostrano zadovoljstvo razviju svoj grad. Na početku emisije ste rekli da biste voleli za 4 godine da opština Prijepolje bude ono što biste želeli. A šta je to što biste želeli? Dokle ona da stigne? Ja to ću da pitam, jesam rekao. Vidite, želeli bi da napravimo jedno otvoreno društvo gde će građan imati poverenje, ali apsolutno, u lokalnu samoupravu, gde će to biti servis građana i gde će moći uvijek da se obrate za pomoć, da ne čekaju redovima za bilo koji dokument, za bilo koji savjet, za bilo koju potrebu koju žele da ostvare. Želimo da budemo opština koja će imati puno spremnih projekata za koje kakve investitore na svim poljima. Također želimo da budemo grad mladih ponovo, da imamo dosta omladine, što kažu da na vrtići budu puno dece, da se infrastrukturno razvijemo i da konačno izađemo iz statusa nerazvijenih opština. Vi mislite da ste na dobrom putu? Pa vidite, 4 godine je možda mali period za sve to što smo planirali, ali ako se pošalju signali da smo mi krenuli u tom smeru, onda će verovatno još neko da nam pomogne. A da bi se to desilo, treba ljudi da nam poveruju da smo mi tamo krenuli, da mi ne odustanemo sa tog puta, da u svakom novom danu uveravamo svoje građane na novo, da mi stvarno to želimo da radimo na tome i da nam je to stvarno i potreba i cilj. I ukoliko uspemo da povratimo to poverenje, onda zašto nam ne bi oni pomogli? Verujte da ima dosta ljudi koji bi želeli da budu u Prijepolju, da se vrate svoje kući i mislim da ne bi bilo problema da nam se 10% ljudi iz dijaspore vrati i otvori bilo kakvu radnju, mi bi bili razvijena opština, ne bi imali nezaposlenih. Tako da nismo mi daleko od toga. Tu samo treba napraviti ambijent i imati poverenje. Bez poverenja je suludo pričati o tome. A i mislim da je država dovoljno stabilno okruženje, da smo prošli sve ove poteškoće u tom privrednom razvoju, tako da mislim da stvarno za celu državu Srbiju sledi jedan period prosperiteta i ubrzanog razvoja. Evo, kad već pominjate državu, kakva je saradnja opštine Prijepolje i države? Pa vidite, saradnja je dobra. To što smo mi nespremni, to je naš problem. Gde god se najavimo i kome god se obratimo, uvek smo rado dočekani, pažljivo saslušani,
uvek dobijemo savete, pomoć. To nije, više nije država problem. Nije problem vlada Republike Srbije. Pitanje koliko smo mi spremni, koliko možemo da odgovorimo na njihove zahteve, koliko možemo da pratimo trendove i ostalo će samo doći. Znači, radit ćemo na tome da ono što su uslovi koje postavlja bilo koje ministarstvo mi možemo da ispunimo. Znači, vrata su svima u Srbiji, ne samo nama, otvorna za dobre projekte, za dobre ideje, za pažljivo odrađene, da kažemo, ili za pažljivo osmišljeno rešenje će uvijek imati i financija i razumevanja i pomoć, tako da samo treba raditi. Da biste i vi, a i opština na čijem ste čelu, dostigla ciljeve, da li ste vi zadovoljni sa vašim timom koji vas prati i može li da vas prati? Koliko vidimo, ideje su dobre, planova ima. Pa vidite, na svu sreću u timu imamo ne samo svoje stranke, nego ceo tim. Otprilike slično razmišljam. Mi verujem da smo na dobrom putu. Verujem da imamo i energiju za to, jer nekako smo se našli sa tim idejama šta želimo i gde želimo da vidimo Prijepolje. Što se tiče tima, tim može uvijek da se unapređuje. Tim može uvijek da se proširuje. Verujte mi da još uvijek nemamo dovoljno mladih koji umeju da pišu projekte, koji mogu da se jave u bilo kojoj branši, da odgovore na projektne zadatke. To je problem ne samo Prijepolja. Mali je broj opština u Srbiji koji su na vreme uvidjeli taj problem i počeli da usmeravaju obrazovanje mladih i uopšte da ih obučavaju kako bi bili spremni za takve stvari. Mislimo da taj proces ne traje dugo, ali ga treba započeti. Mislim da smo ga mi prepoznali i započeli i otprilike očekujemo prve rezultate, recimo za nekih 6 meseci do godine dana. Kako smo to osmislili? Pa evo, recimo, okupimo grupicu od 15-20 mladinaca po svim kriterijima. I kažemo, nabavit ćemo, obezbedit ćemo vam obuku u trajanju od 3-4 meseca, gde će, recimo, neko da vas obuči kako se pišu projekti, kako se aplicira, šta je bitno, na što treba obratiti pažnju, sve ono što sledi u tom postupku. A onda, recimo, posle tih 3 meseca da prate realne konkurse Ministarstva privrede, Ministarstva turizma, Ministarstva bilo koje. Da oni vide da to što su naučili, da je to primenjivo, da to može da bude negde korisno. I onda da ih angažujemo da građanima, recimo iz sveta poljoprivrede, koji su obično, da kažemo, najneukiji za pisanje tih projekta, najmanje informatičke obrazovanje, eto tako da kažemo, recimo, da njima budu na usluzi. Pa kogod nam donese bilo kakav projekat za Prijepolje, veliko je. Svako radno mesto je veliko ko brdo. Jer nemamo mi, nismo mi grad sa ogromnim brojem ljudi, pa da kažemo ovde je sve dokono, ovde je sve nezaposleno i ovde nema leba. Mislim, naravno to tako prepričava. Vidite, tačno je da na zavod ima dosta nezaposlenih, međutim, ako pogledate, oni svi nešto rade. Počeo od sezonskih poslova u Malinama do tih građevinskih sezona, Srbija, Crna Gora, Nemačka. I onda kad pogledate i privatni biznisi, dosta njih još uvijek radi neke poslove, počeo od domaće zimnice do tih tako nekih zanatskih delatnosti koje još nisu ni oporezovane ili seoski turizam. Nažalost, mali broj prenoćišta u Prijepolju prijavljenih, boravišni taksi je vrlo malo plaćeno. Znači, ako gledate, nije tačno da mi nemamo nikoga ako nam dolazi u Prijepolju. Nego je to nekako još uvijek, na to je da kažem, sivoj zoni, pa se ne vidi, tako da imamo mi prostora gde možemo da unapredimo rad i da olakšamo život građanima. Ima prostora. Kakva je situacija u kulturi? Pa, nažalost, korone. Voleo bi da možemo da se pohvalimo sa nekim kulturnim aktivnostima i događajima. Verujte da je tu zabrinjavajuća situacija, kao verovatno i u većem delu Srbije, pogotovo u malim mestima. Znači, tu je, da kažemo, tužno je. Tužno je zato što za sve te događaje i manifestacije čovjek treba da bude opušten, da se ne plaši za svoju egzistenciju, da se ne plaši za svoje zdravlje, za puki život. Nažalost, danas izađete na ulicu, ljudi su sa maskama, kao i mi svi u svakom slučaju, i onda automatski znate da su oni zabrinuti za svoj život, da su zabrinuti za život svoje porodice. A onda usto pretim i ta egzistencijalna zavisnost da li mogu da prehrane porodicu, jer
u vrijeme ove korone mnoge delatnosti, to smo pomenuli, privredne delatnosti su stale, pa mnogi su ostali bez posla, bez primanja. Čemu to sve vodi? Onda ko je zainteresovan za kulturu? Nekako kultura je nadogradnja nekog lepog načina života, nekog opuštenog, smirenog, da kažemo, izražaja kod ljudi koji su ostvarili radni dan, nemaju problema i onda mogu da se bave raznovrsnom kulturom, umetnošću i ostalo. A sport? Pa sport je opet grana... Možemo da se bavimo. Ne, pa vidite, možemo da se bavimo, ali vidite, nema gledališta, nema navijača. Opet termini za treninge nisu uskraćeni, ali kakav je to sport bez kontakta? Mislim, teško je to. Samo da nam prođe korona. Mislimo da Prijepolje je poznato po istaknutim sportistima. Skoro nam je u poseti bio i Vlade Divac. I on je raspoložen da pomogne. Inače, on uvijek i pomagao, tako da... Pa vjerujte da jeste pomagao, a ne u meri u kojoj želi i koliko može da nam pomogne. Šta znači to koliko je želeo i koliko može? Vlade može mnogo. Ako ništa svojim imenom i samo imenom može da napravi preporod za Prijepolje. Inače, ostavio u našem muzeju sve svoje medalje, sve svoje dresove i verujte da dosta stranaca dolazi u nameri samo to da vidi i da obiđe Prijepolje zbog njega. Otprilike, ne možemo ga porediti sa Belim anđelom, ali dve stvari po kojima smo trenutno najprepoznatljiviji su Beli anđel i Vlade Divac. Pa dobro, Prijepolje je poznato i po rukometu i naravno ima i košarkaše, koje ste već pomenuli, odbojka. Futbalere, tako je, dva stadiona. Planirali se možda u nekom narednom periodu možda neka sportska infrastruktura ili eventualno da ponovo budete domaćinim Osijek Gara kao 2017. na 50. jubilar. Vi ste dobro upoznati sa situacijom kod nas. Imamo u planu da pravimo jedan pomoćni stadion, našli smo i sredstva, međutim, nemamo lokaciju. Zato što predstavljamo. Verujte da se naš stadion i dalje vodi na SIZ kulture. I sa tim imovinsko-pravnim odnosima ne stojimo sjajno. Trenutno smo u užurbanom, da kažem, postupku uknjiženja ili prevođenja sve naše imovine na opštinu Prijepolje, kako bi konačno mogli da gazdujemo sa svojom imovinom, mogli da pišemo projekte pod svojim imenom. I tu je još, da kažemo, mnogo nekih pravnih nedostataka i problema i sve to moramo uporedo da rešavamo. Znači, nismo dovoljno snažni i kadri ni kadrovski sa zaposlenim u upravi, ni sa energijom koju posjedujemo da pratimo realna dešavanja. Znači, ono što mi želimo, jednostavno moramo da stanemo, da sačekamo, da neko tamo odradi jednu fazu, pa onda da molimo nekog drugog da uradi drugu. I dok sve to mi skockamo, da kažemo, da zaokružimo priču, strah me da ne izgubimo energiju ili da nam ne prođe mnogo vremena i da onda počnemo drugačije da razmišljamo ili da imamo drugačiji odnos prema celoj situaciji. Verujte da je to jako poražavajuće kad vi znate kako nešto treba da uradite i znate šta bih htio da uradite, onda vam kaže, ali pre toga mora samo da se desi nešto što je u suštini sitnica, ali bez nje ne može dalje da se nastavi. Kao to, recimo, što nas stadion vodi nas iz kulture. Izgleda mali problem, beznačajan, ali u suštini ne možete ništa da aplicirate, ne možete da gazdujete, ne možete da podnesete nikakav zahtev ni uradite projekat. Nije to samo slučaj sa stadionom. Većina naših građevinskih objekata se nalazi na privatnim posjedima, vode se na neke druge firme, druga fizička lica. Taj urbanizam ili da kažemo katastar ne prati stvarno činjenično stanje. Kao što znate, sa imovinom fizičkih lica imate po 3-4 generacije koje nisu izdeljene. Nisu praktični, sud ih podeli na petine, šestine, osmine, ali činjenično stanje da ta zemlja, da se ne zna ko je vlasnik kojeg udela i gde se nalazi njegove parcele. To su ogromni problemi kad želimo da investiramo u otkup zemlje ili pribavljanje. U suštini pribavljanje zemljišta, vi dođete da
tri vlasnika žive u Americi, dva u Europi i dva su u Prijepolju. Malte ne, postoje nemoguć posao pribaviti tako neku imanju. Razumijete, verovatno je to u celoj Srbiji, to je isti problem. Ali pošto se naša emisija približava kraju, da vas pitam, šta ćete da poželite u novoj 2021. godini? Pa vidite, prvo poželio svima dobro zdravlje. Prvo dobro zdravlje, a onda da im porodica bude srećna i uspešna na svim poljima, počeo od obrazovanja pa do tog poslovnog ambijenta. Mislim da je to dovoljno da se ljudi osjećaju dostojanstveno i da rasterećeno i da možemo onda da radimo nadgradnju i da uživamo u životu. To ste poželjeli, a šta ćete obećati? Pa verujte, ni u kampanji nismo ništa obećavali. Nismo, u kampanju smo pošli bez novaca, sa idejom da želimo dobro Prijepolju, da želimo da unaprijedimo sve to što se kod nas godinama srozavalo, da želimo da radimo, da damo sebe za napredak i to je to. Nema obećanja, samo radi. Samo radi napredak. Napred. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala i vam. Toliko za ovo izdanje naše emisije Odgovor. Bio je to naš dragi gost Vladimir Babić, predsednik opštine Prijepolje. Vi ostanite i dalje uz naš program.